Meni je bilo interesantno, pošto evo mi smo snimili do sada 3 emisije i pa ne mogu da prebrojim količinu ljudi koja mi se javila i tražila tvoj kontakt, ali ne u smislu da se edukuje i nešto slično, nego u smislu da te angažuje da provališ u nečiji telefon, da pročitaš nečije poruke, da obrišeš nečije prisustvo na internetu, uglavnom su pisali neke gluposti ili nešto slično. Pa da li hakeri danas više ili sigurnije zarađuju od tako nekih privatnih usluga koje obavljaju za ljude, ili imaš neki drugi možda metod zarađivanja, ili kako se, ajde, danas zarađuje ako si Pa profesionalni haker? pazi, u zavisnosti od broja klijenata, znači to je isto kao situacija sa Elonom Muskom, znači bolje je da imaš, ne znam, 10, 20, 50 premium klijenta nego milion ovih consumer klijenata običnih. Mhm. Znači uvijek se gleda da se ostvari saradnja sa nekim ko je ozbiljan ili veliki. Jer onda posle lako ćeš ti da imaš kapital da radiš sa ovima koji su manji. I plus zavisi sofisticiranost usluge. Znači ne znam, ako evo na mom sajtu ja koje usluge pružam, znači koliki je procenat, to jest market share tih usluga, znači ko će stvarno platiti to i kupiti, znači samo ljudi kojima je to zaista potrebno. Tako da gleda i da se targetira osoba koja neće dati zadnji dinar za to, nego koji je to optional, ne znam. Neko je zaključao kompjutera ransomwareom i treba da se dekriptuje taj sadržaj. Mhm. Znači, neke situacije u koje ne upadaš svaki dan, ali radiš svaki dan. Tako da to daje neki balans zarade i slobodnog vremena. Tako da ti, ako radiš neki projekat, ne znam, mesec, dva, tri, i onda ne radiš ništa naredna 3 meseca, ti si lepo izbalansirao da imaš i slobodno vreme, a da si zaradio da možeš da razvučeš za ceo kvartal. Tako da po kvartalima se izračunava hakerska zarada. Ili ako rade testiranje za druge firme, to je više kao secure, znam da mi ovo kaplje sa firme, ali ću sa strane da radim kao neki side job privatno ako ti zafali nešto. Znači skupljaš taj backup bonus što imaš otprilike. Mhm. Barem ja to tako radim, sad za druge ne znam kako rade. Neko otvori neki biznis, dropshipping i tako dalje. Međutim, ja sam to radio pre, ali kad sam uznapredovao da ne moram više to da radim, krenuo sam na te ozbiljnije projekte gde se ozbiljni ljudi uslužuju. Znači što ti je ozbiljni klijent, veća je potencijalna zarada da ti dobiješ tu nešto. Znači ne samo u monetarnom smislu, nego i u smislu da dobiješ mogućnost da radiš nešto što drugi ne može da radi. Znači mislim Mhm. da je to mnogo bitnije nego novac. Da, Jer da, postoje slažem stvari se. koje ne mogu novcem da se kupe i ne znam, sad ti ponudiš 1.000.000 evra za nešto i kaže neću. I kao šta ćeš ti tu ništa. Znači ima neke stvari koje nisu na prodaju i Što god ti može da možeš da se ih kupi kupiš samo novcem, to respekt. je Da, jeftino, je li tako? otprilike. Znači ono što se kupuje respektom je mnogo više vrednije jer nemaš drugi način da ga nabaviš pa je mnogo rare. Tako da to je po meni taj sistem kako bi to radilo.